U prepunoj sali Bioskop Art predstavljena je monografija Prvi vek slobode autora Nemanje Nešića. Knjiga govori o veku postojanja Užičkog fudbalskog kluba Sloboda, na kojoj je autor radio pune dve decenije. Izdavač je Istorijski arhiv Užice uz podršku Ministarstva kulture, grada Užica i valjaonice Bakra. Dobrodošli na promociju moje knjige Prvi vek slobode, koji je rezultat nekog mog gotovo dvocenijskog rada na onome što je moja, mogu slobodno reći, posle porodice, glavna preokupacija i ljubav, a to je fudbalski klub Sloboda. Ja sam jako dugo radio na ovoj knjizi i stvarno sam se potrudio da obiđem jako puno i arhiva i biblioteka i da pročitam mnogo i periodike, sve u cilju i sa željom da knjiga bude što relevantnija i kompletnija. Naravno, za samu knjigu je potrebna podrška. Imao sam podršku jako velikog broja dobrih ljudi koji su podelili sa mnom svoje uspomene, sećanja, slike, savete. Znači, veliku podršku velikog stvarno broja ljudi koji su dali svoj doprinos ovoj knjizi. Naravno, to je i podrška financijska koju sam dobio i od Ministarstva kulture i informisanja grada Užica, valjaonice Bakra. I tako da sam, naravno, da kažem da i veliku zahvalnost dugujem Istorijskom arhivu Užice, koji izdava čove knjige i bez čije podrške ova knjiga ne bi ugledala svetlo dana. Ovo je na neki način, ja mogu slobodno reći, što se mene lično tiče, neka kruna mog istraživačkog rada vezano za slobodu. U ovom momentu mislim da sam uradio jednu jako bitnu stvar, smo postavili temelje za neka dalje publikacije vezane za slobodu i za dalje, da kažem, naracije i sve što se tiče, jer 99% stvari koje se tiču slobode u prethodnih 100 godina se našlo u knjizi. Ima tu mnogo tema koje sam otvorio, nekih mislim da su u određenoj meri značajni za historiografiju ovog grada, ali naravno poručujem svima da knjigu pogledaju, pa da bit ću radi da se svakim prodiskutuje. Pa veličina slobode, definitivno veličina. Mislim da je večeras prisustvo broja ljudi i ta tendencija koja postoji ovde već stotinu godina i ta vezanost između ove lokalne zajednice tog grada je nešto što je jedan od glavnih opredeljujućih faktora identiteta ovog grada. Svako ko to negira i na bilo koji način ne podištava, prosto nije u pravu. Sloboda je jedan od stvarno autentičnih simbola i zaštitnog simbola grada i prosto ta činjenica mora se uvažava i da se poštuje. Mislim da je ova knjiga na neki način doprinosa tome.